mislim da si na 117 prošao. Parker je 100. Provera 148. Čujemo se. A ko je na kutali lance? Koje su jaki hitovi hetra? I naš uporno ide kod njih u bok, brate. Pa ne mogu isto mi ovaj viške bre, e, stani. A ne pomeraj mi jednu te. A. Ne znam da li te mogu čuju. Pa ne, oni ne mogu ti. Nisam ja pućan. Tek ispod nas. Ne zvuči. Ne biti tako, bacio sam te na mjenci mi da ne mogu ti ne mogu ti. Tenk nije pućan. Pa ne, nema trećeg da. Uvo bi ti da se nema kuće. Znaš šta si treba da uradiš? Da staviš maksimalan broj ovih taj dijela, da nam se unište vozila i onda moramo peške da se snalazimo. Da, ubilo bi one u bazi, da. Ono, suži, ne znam da bude.
E sad, da li da dođemo na učestinu da se skupimo ili šta da li? Ovdje stajemo. Malo smo iznad predviđene lokacije, ali odavde bez ljubav. Bravo, izađe, čuješ prijem. E, mrav, izađe, čuješ. Samo mrav, niko drugi. E? Sada da vam dajde mlađu, mlađu, ako me čuješ, izađi samo ti, niko drugi, svi ostali ostanite u vozilu. To što sam ja puštio on na top. Biški, pazi, trebamo sad da se dogovorimo kako ćemo. Znači, mi se sad nalazimo ovdje negdje u ovoj šumici ovdje. I trebamo da isplaniramo. E sad, oni imaju tamo kamp, vidiš u ovom belom prostoru, tu negdje. Ja sad nisam za to da mi veterani izviđemo. Ali ja bi da tenkovi krenu preko tog brda tamo ka njima, a mi ćemo ići ovamo dole preko kamenke. Ili da svi idemo zajedno, nemam pojma, to sad bi da se dogovorimo. Tako su, znači, to razvijeće. Ja bi odavde, znači, sad... Mene čuje neko. Odavde da krenemo mlađe, ja to iz te šume. To jest malo iznad još dodatno da zaobiđemo. A vi iz kamenke. Ne možeš, Biške. Odatle ti je dobra pozicija. Još malo samo dole da se spustimo. To je brdo sve, mi vidimo iz brda dole. Pa to? Ali da li možeš onda ti toliko da spustiš cijelo i da gađaš dole? Nemo vežem, spustim izbrdo dole, ja podinjem cijelo. Ako bude pisao na vas, pazite, mi ćemo imati problem da vas izvučemo onda, pošto ćemo biti daleko. Znači, meni to sad predstavlja najveći strah. Al, nemam pojma. Imam ja plan kako ćemo ako nas pogode, ništa ne. Znači, ovi timovi pešadnici idu tuda, a vi ćete tamo sa brda da nam pružite podršku. Oni ako nas pogode, oni nas ne mogu doništi s 3 RPG-a. Razumeš? Znači, bolje oni nas neka pogode u tanku, nego da pogode vas u bogu, ima da vas pogode sve ako vas pogode. Jednom dovoljno da vas pogode. Vi ćete onda sve jedno tamo prvi. Oni će sve da vas pogode. Dajte da namistimo te stanice. Da vidimo da li treba tu još nešto čekati. Ctrl Shift X, ja sad imam samo ono... Što je sad sa Ziggy and Heavenly Wounds? Meni je skroz okej, na 5000 metara mi je namešno. Meni je na 5000 isto. A gdje ti da ova druga stanica? Kako se zove, tu ću namisliti na kanal 3 sva ona podešava. Okej. Ovo je ono da namislim da na 5000 metara ovaj dan bude. Idem. Ovo, to će to sa osmica. Shift X, dva put mod, i onda strelicu na dole, pa je... Strelicu na gore ili na dole? Ma na dole, da ti odmah prebaci na 5000. I onda enter sam. Ali enter se tisneš, ne dugo. Enter ovo na stanici, a ne enter. Jesi mi čujemo, zašto ja mlađe tebe na stanici, ti nemaš ili... E, on je na kanalu 3, a ja sam na jedinici, pa tako da... S tom Biške komunicira. Jer se čujemo preko trojke. A ja ću namisliti, ja ću sebe prebaciti. Čujemo se vas. Evo Mrav ne čuje. Kad dođemo do tamo. Al ne čuje na kanalu 3. Zato što Ljuba nema stanicu. Stavio sam je tamo zato što vozim i onda mi izbaci. Tako da sam je stavio u ono. Dobro ljudi, onda smo se dogovorili. Vi idete prvi pre nego što dođete tamo na onu poziciju. Javite nam, mi ćemo sad putom polako dole do kamenja. Ljubo, da mi idemo možda sad vamo pravo kroz šumu, pa iz šume da napadimo. Zajedno sa tankom, ne znam, mislim da... Ne, sa tankom, nek tank ide gore gdje su oni stavili markera. A mi da idemo sad pravo vamo. Znači, to je jugozapadno da idemo. Jok, frajer, naočar ima, materijalci. Ali, Mrav, morate očistiti kamenko da budete sigurni da nema nikog da vas ne rok od sleđa. E, nema, pa ne znam da li ih ima tamo. Samo tamo posle kamenke, ajde kažem. Tako da za to ne treba da budemo. Prema.
prevara. Pa pazi, ajde ovako, pošto ti imaš, pošto je moj tim ATEP tim, mi sa ATEP-om možemo da idemo ovdje u šumu, a vi idite kroz kamen. Hoćete vi onda sa bovom, ali pazite onda, znači nemojte da vas skinu. Čujemo te, dođi vamo do ovog prvog markera na mapu. Skinu. Ja ću da idem znači kroz grad, vi napadate odatle, a tank napada tamo najviše sa ovog, sa zapada, to jest severozapada. Ljubo, samo predlog, koristite prugu kao zaštitu. Šta zato što je izdignuta. Prugu. Znači, to, ide. Samo će treba malo više vremena dok se popnemo do gore. Ajde. Ajde, da krenu, da krenu, da krenu, čuči. Skrenaš levo, na put i pravda. A pa ću ti ja reći da si krenuo, dobro? Džole. Nema, ko je ostao pa će doći, tako je rekao. Jednog imam za sve. Čule, tebe ćemo pustiti, a ti se neći iza našeg vozila u redu. Milanče, ja ću pojavati ono što ću biti tamo. A ti se polako kreći iza vozila u slučaju s nešto mi. Ali svo vrijeme, svo vrijeme se. Dobro. Tim 1, tim 2, da li se čujemo? Čujemo se, piški prijemnici. Tank je skoro na poziciji. Vi javite kad ste spremni i kad planirate da otvorite vatru i da li ih imate vizualno, to mi recite prije. Primljeno. Mi ćemo opet se pakirati. Ljubo, mi izlazimo iz vozila, idemo. Aj ovdje ćeš izaći iz vozila. Jedini spot. Ako imaš, ako možeš, samo provjeri i pogledaj tamo. Pogledaj tamo, ispod. Samo sekund. Imamo vizualno kamp. Sačekajte da se ostali timovi spreme, pa ćete da otvorite vatru primjer. Team 2, da li se čujemo? Ovdje za sad nema nikog. Jer ih vidiš tamo? Ne možeš od pruge da ih vidiš. Ja sad ću pogledat. Ajde, ljudi, upadajte. Da, nema nikog. Čekaj, samo da se čujemo ovaj sa... kako se zove? Ctrl Shift. Meni izgleda vrisno akre. Shift X. Samo trenutak, ljudi, budite tu, nagledajte. Ne radi. Ja sam unutra. A daj, mani, Ctrl Shift X. Enter. Team 2 je spreman. Ja ću morati...
Ja ću morat da se diskonektujem sa TeamSpeak. Da mi ne vidi ti radio. Ne, nema veze s to, pusti sad, nebitno je, nemoj se diskonektovati. Dobro. Team 2, da li se čujem? Kaži mi samo s koje strane me čuješ. Čujem te sa leve. Gdje si ti? Team 2, da li se čujem? A ček sad. Sada me sad strane čuješ. Od 10. Radi ti ako. A radi, ali ne radi, ne radi. Čujemo se, Ljubo, kaži. Baci mi iz stigma, pa guzim ponovno. Tak je negdje neko čestina. Ljubo, stigli smo na poziciju. Jer vidite nešto se nije prijavljeno. Aj, pokrenu ti ja. Imamo desno od pumpe, 3-4 neprijatelja. Vi se uskladite sa timom 1 i otvorite vatru. Ista priča. I kao, to jeste tim, to jeste ovim tankistima, a mi ćemo na kraju da upadnemo sa naše strane prijema. Team 2. Prijemlja. Ljubo. A kakvi? Meni fora dok se ne diskonektujem ne vredi. Team 1, da li se čujemo? To jeste, čuje mene Team 1, tankisti tamo, da li se čujemo prijemo? Nave, da li se čujemo? Čujemo se, Team 1. Čujemo se, mlađo, kaži. Čuješ od slepa. Šta je Ljuba rekao, ko da puca dole, mi ili vi, ko? Za sad dok ne vidimo ovdje. Da otvaramo vas, mi i vi zajedno pa će oni kasnije upati. Ljudi, upadajte ovamo unutra. Pa. Ne, joj, sad ću izgubiti stanicu, joj, nije valjda da sam izgubio stanicu, čekaj. Samo trudite. Team 1 je sve nešto rekli. Otvorite vatru, znači kad vi mislite da imate mete u vidiku, mi dolazimo tamo prije. Idi pozadi, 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 povući. Ajde, može. Oni u ovoj fabrici, čekaj jednog ispred neko. E, puci. E, lakše mi je snajper. A, vidimo dve trije četvorki. E, ne pucaj mlađe na njih. Pusti njih, oni vas neće pucati dok tamo. Ne napadu, vidjet ćete šta se desiti prije. Ljubo, ono je kaputu, dosta njih. Ne možeš tako, brate, mašiš mnogo, trošiš metkove bez veze. Ajde, ne budem se prikrižen. Čekaj. Ja ću sad kao driver. Đole, uđi, Đole. Ajde. Microphone muted. Koliko ih skill im je? Ne bih roka što snipe. Čekaj, sam tuk. Microphone activated. Dobro, ima ih sa leve strane vamo, iza šina. O, padni, dete ti je. Čekaj, ovdje je neko vozilo, njih ubio sam gunnera, bre. Dobro. Žip onaj. Ti nas izveštavaj, Milanče, mi polako iza tebe pokrivamo. Čekaj, ima još gunnera, zvekni mi, to je to. Ona si isjebo. Ovo njihovo vozilo, veži iza kuće. Da, ubio sam gunnera, ljubo. Znaš što su shifter iz grada? Opa! Ja mislim da pao, nije još, gledaj. Ovo nikog budu
jedan šum, pogodim, pogodim. Gotovo, beži za kuće, beži za kuće, povuci se za kuće. Ubio sam im gunnera malo prije. Čekaj, daj da vidim da li mogu s ovim lazerom da nastavim napred. Ajde, lazo. Eno ga, jedan, joj. Ma šta, on neće lik da padne, brate, pogađam ga tri puta, brate. Ja sad će me pogodi, peder. Milanče, mi moramo polako da im se približavamo. Hoćemo. A jebe, samo sekund. User disconnected from your channel. Mamu ti jebem. Aj, nebitno, aj, ubit ćemo ga poslije. Kao da ima neki zid, ne mogu pogoditi. Čule, jesi tu? Tu sam, ali vi ste meni ukočeni, brate, već minut, znači ne pomerate se. Kako se ne pomerate? Imam ovaj crveni lanac. To ne znam, ajde, mi ćemo krenuti polako, ti ostani tu pored lazera, pa ako primetiš da se nismo više ukočili, ti nastavi. Ali takve stvari trebate da prijavite, ono ranije, čoveč. Pazi, ćemo ga ispred nas. Ajmo u šine. U šine, dobro. Idemo u šine. Team 1, Team 2, dok su stigli? Krećemo se u šine tamo polako ka njihovom selu. Što se tiče Team 1. Prijemo. Leva strana šina. Što su se ovi ljudi diskonektovali? Mlađe ima jedan privatni problem. Ne veze, ja sam tu. Šta je sa majorom bilo? Eto, ove sam se. Više kao smatram. Ljudi, kada je tis pred nama se dali imaju kakva njihova, se neće da čučaju od rada. Ne vidim za sad ništa. Aj pogledaj tamo pravac. 280 stepeni, izvinite. U tom pravcu gledam, tu mi je žbunje. Idem do njihovog ovog pick-upa, saknem iza pa pogledam. Idem ja i Đule. Đule, aj, ako me čuješ? Da me čuješ? Čujem ja tebe. Aj, drži razdaljinu od mene otprilike 5 metara iza. Važi. Čujem da ne primiš, kažem. Ne govim. Da. Ne, meni kad se aktivira neki crveni katanac, ovaj onda, znači ti mi se ukočiš i... Ljubo, čisto je to da si pitao. Gubiš konekciju. Reci ovaj Atom Rav, moram preko stanice. Ako ti je žuvu dobro, ako po crveni, znači gubiš konekciju. Pa po crveni, pa se onda sve ubaguje. Pa ja ne mogu da igram uopšte, morao sam izaći. Laguje mi, nema šanse. To je bidesing. Ljudi, to se dešava unazad 3 sedmice. Aj, promijenite kanal ako niste više u misiji. Ja snimam sad i onda čujem vas kako pričate. Atom Rav, da li se čujemo? Da li se čujemo sa bilo kojim članom iz grupe 2 prijem? Nema nikog ovdje u drugom vozilu. Samo ja, naši sam vozilo. Čujem te, Bane. Reci prijem. Pa šta ti sa 117 ticove? Izgubio sam. User left your channel. Samo sekund što moram da sprekinjem od
zabražio sam na mapi moguće minsko polje, vidim neki znak, ali ne znam da li to od mine. Ljubo, kakva je situacija pod vas? Svi smo živi, idemo polako ka njima, tamo iz prase kamenje, puzimo s kukove smo lazili, to jest ušli su. Hoćete da dođem ja po vas, kamenke? Nemam potrebe, ali ajde se spoje tim, tim 1 i tim 2, samo znači da je poziciju gdje ćemo da se spojimo. Koliko vas je tamo? Mrav, vas dvojice, ili tako? Kojo? Ljudi, ja ne znam stvarno šta je ko je tražio iza mene sa Bobom. Rasturili ga. Pucuju po meni, bacit ću smoku, pa ću pokušati. Da, ves. User in your channel timed out. User entered your channel. Probao sam da živim koju, ali pod velikom vatrom sam, ali i on gori sam. Ljudi, mi vam stižemo tamo od pruge, sad krećemo se kao vam prije. Milanče, pratite mene, ne idite ka tamo, pratite mene, pratite mene. Evo me, u šumi sam, prešao sam put ovam, nemojte da mi izgubite. Pa idu, kurac, ja sam mislio da si ovo ti. Ljubo, ako vam odgovara, možemo da se nađemo kod ove benzinske stanice na ulazu u kamenku. Aj, može, može, može kod benzinske stanice, sve jedno, onda idemo kod tamo polako. Pazite sad ovdje. Čekaj! Zalite, zalite, ispod, ispod, ispod.
User left your channel. Ko je doktor, ko ja ne znam ni gdje je. On bi trebao da nas zaleči sve. Ko je se disconnectao? Kao i neki drugi. A što se mlađe disconnectao? Mlađe kaže, kamp je čist, objekti nisu provjereni, ali kamp je čist. Zašto se ovdje disconnectao, Major? Ne znam, njemu nešto se dete dravo pa je izašao. I sad nemamo doktora? Nema. Kako to neozbiljno, jebo matere, aj. A jebi ga, ne mogu ne pucam, brate, ja sam ranjen. Isto na kanal 1, bit ćemo sad zajedno s njima. Mrave. Molim. Je li naš tank gori na brdu gore? Na zapadu. Ne znam. Miške, si ti živ, prijem. Jesam, jesam, evo voznici je po kampu. Uništio sam, ubio sam trojicu, oliko sad vidim. Da, da. Simanče, evo ga. User joined your channel. Okej, samo da se dalje. Ljudi, mi idemo polako, Atom Rav, jesi tu? Kaži. Ti vodiš sad, znači svi tam isto... Šta? Ivanče, ne mrdaj se. Svi smo isti tim, vodiš sad, znači. A ja ću biti nekada... Eno ih oni, Ljubiša, eno ih oni na ulici tamo, u centru, vidi. Eno ih ova ulica pravo dole. Šta radi oni? Puca bunkere, rekao sam mu ja da puca bunkere. A? Rekao sam mu da puca bunkere, pusti ti što on radi. Možda vidiš to je to znači. Te ovaj... Evo ga uništio je ove, dobro je ubio ih. Gdje su ba ne? Eno i dole. Vidiš što radim, gdje što radim, ubirio ih. Ko to, Biški mlađa? Da. A evo onda polačke da moći dolazi zajedno, nema ništa od njih. Ajde onda, aj mrav komandu... Ibanice, ne mrdaj se. Opa, bunkira su ništa. Nastavi da čuvaš i osmatraš tu poziciju. Pogledaj da li... još na putu nekih neprijateljskih vozila, ali nemoj da ideš previše daleko, znači nemoj da prelaziš most prije. A, Ljubo, nešto kriješ. Ajde onda da krenemo polako. Možda da odemo do ove zgrade vamo, šta je ovaj silos neki, što god je. U stvari nemamo zakon. Idemo vamo, idemo pravo kroz šumu do ovih prvih objekta. Poslednja jedinica u bazi ubijena. Znači, ovo što je napisalo da su jedinice ubijene, trigger je dosta mali, relativno, tako da će doći vjerovatno još prije. Ima je sigurno još sa strane. Pazite, levu stranu od nas ovdje, možda ih ima kod ove kuće i ovdje. Pravo je. E sad, ako hoćete, možemo da probamo da istrčimo vamo do one... Do zida od baze njihova i da upadnemo u bazu. A baza je čista, ja mislim čim sam. A čista? E, dobro. Znači treba još grada da očistim. Ništa imamo polako. Gdje mi je na... Pa jebote, Ljubo. A, naš sam još jedan neprijateljski pick-up, sad će ga uništiti. Ljubo, ostao sam bez ranca, samo znaš, brate. U rancu mi je bilo 300 čuda, bre. Ma, ja sam ostao isto. Aj, nek neko drugi ide ispred mene, ko je ovo ovdje? Džole, idite ispred mene, pošto meni sad samo jedan život ostao. Neprijateljska kolona dolazi u grad, Bežanija! Pokuci se nazad, Biško, pokuci se nazad. Zuzmite mjesta, ajde naći ćemo gdje ima dobre mjesto. Ajde, najbolju bazu njihovu, imamo najbolju zaštitu. Njihovu. Najbolje mjesto je bunker, koliko mi se čini, to je samo ovaj... Thank you.
Dobar, dobar. User entered your channel. Ovdje, kroz njih možda se prođe pa... Kako je nezgodno kad na mapi ne vidiš konfiguraciju terena i objekta. User left your channel. Baš je ovo dobro radio ljubo, bravo. Znaš kako je bilo drago kod mene gore kad se popeo, brate? Prelaću helikopter iz Vekeću. Da. Evo, evo ide biš na sljede strane. Evo ide na dobro rješenje. Ajde, mi naši treba da ostane ovdje ovako ili... Ne znam što su stali, rekao sam joj siki na stroju. Sad će biš kod obrije na ovo što se tamo... Što treba da se desi sad, ej? A gdje su? A Ljubo, moramo ti dam skriptu za ove vreće sa pesmom. To oca dobrovedno ubacuje. Evo, bravo. Svaki čast. Bravo, Miške. Bane, skoči, otić ti, Bane. Skoči, Bane. Evo, jedan sad, kao što sam rekao.